Počinje. Ja sam toliko lud za ovim svim ovdje, za Partizanom. Partizan? Yeah, Partizan, that's right, my friend, that's right. Tek ću luđi biti. They will sure will fight, because if not I will kill them. Evo i da to ih je termine! Samo mogu gori da budem. Oni dadu košek, skinete gaču! To je estetika, kapirat? I Polako za rakija. E onda se pojavi Haneli, bum, doviđenje. Krenemo. Aj, živjeli, brate. Aj, živjeli. Aj, živjeli. Pobjede Miran San. Aj, da se ne obukamo. Živjeli još vaš, vaš dva i po. Živjeli, ali vruće. Jeste, brate. Dobro, dobro večer, dobar dan, dobro jutro. Ne znamo u kojoj ste vremenskoj zoni. Dobrodošli u Histerical sezona 6, epizoda 3, odnosno 11. live. Ljudi, 11. live. 11. put. Džigi Rinković. 11. put smo se okupili da gledam mučenike i da se malo podružimo. Evo, tu su naši Patreoni, grupa mala ali odabrana, ljudi koji prkose... Ko nije došao, nije ni trebao. Lepi žegi, ljubitelji lošeg futbola, dobrodošli ljudi. Bolje da znaš. Ajde još jednom da kažem ko, ovaj, spremili smo ovdje malo te neko pančački buljak, razne interesantne suvenire, ko nije uzeo nešto od ovih čarapa, majica, pertlica, čarapice i tako dalje, dođite. Kuma. Dođite na pauzi. Da, okupili smo se da bi gledali... Otišao sam na probi. ...prvu utakmicu Partizana u Evropi ove sezone. Kreće za nekih 30 minuta, pa ajde uradimo neku malu najavu. Ovaj histi će biti posvećen fudbalu. Potpuno si Milenko, izvini. Mada, što se tiče košarke, i nema što da se kaže. Breakinzi dalje pucaju. Imamo jednu nesvakidašnu situaciju koja se desila i koja bi mogla da promeni planove vezane za naše najnovije breaking pojačanje. Misliš na ovog... A dobro, on je breaking i dalje. Dobro, ali svakako mislim da taj nivo ono Baksuzuke potencijalnog zaslužuje da se pomene. Dobro, to može posle utakmice. Imamo nekih... Pa da, bukvalno 21 minut do početka utakmice, tako da ajde, ide ovaj fudbalski džingl, pa malo da pričamo o prvoj utakmici u sezoni protiv Napretka i o tome kako su nam očekivanja, ako ih imamo uopšte, za ovaj meč sa Kijevom. Džingl. Nevaspitani degeneriče, ako ti se ne sviđa, nosi se lepo na terenu. Ne kažem, nego jednostavno malo je taj medijski, taj... Samo Partizan. Tu sam Žudos, sam Dolkin, sam Monken, sam Polis. Ča Vili je bio malce nervozan kad nije dobro izgleda. Uuuu, sramota! Very difficult to translate, my friend. Da kažemo onako sad u ovom, kaže neki hibridni rat ili ovo ono. Samo Partizan, hvala puno. Dobro. Je li ima neko... želju posebno da priča o Napretku. Ne znam, nismo gledali. FC Progress. Što kažu, reklo bi se da sam ja jedini ovaj bio. Izvoli. Na stadionu. Da, ti si bio. Pa prvo... Popularni španski termin. Da, pa boga mi portugalski. Španski termin i ono, marokanski vremenski uslovi. Pa da, i prevelika gužva na blagajni. Ono što je bilo vrlo čudno, a to je nakon ne znam koliko godina sam imao potrebu da kupim kartu kad je na, pošto je ovo bilo ovaj, formalno gostovanje i
svi živi su se odvikli, ispali smo glupi, nismo kupili karte online i onda smo se laktali. Ja mislim da nije moglo online. Moglo je, moglo, ali do dan pre utakmice, na dan utakmice nije. Aha. I onda je bila baš nerealno velika gužva, kao što Miki i ja smo zajedno bili, kupovali karte za Novosađane, Trobija. I Miki se setio kao za Lazio gužva. I bukvalno jednom trenutku je bilo tako, ono, red koji se ne pomera, ljudi ulaze sa strane. Još da su se stuštili dole i uzeli zastavu. Pa, samo još to. I ušli smo u nekom 15. minutu, na zapadu fina brojka, na jugu iznenađujuća fina brojka, bar što se mene tiče, i bilo je vrlo, van terena je bilo vrlo prijatno i zanimljivo. Samo što se toga tiče brojki, jedna interesantna situacija ili fenomen koji mislim da treba pratiti prvo kola. Prema BLISZ-u na Partizanovoj utakmici je bilo oko 4000 gledalaca. Od toga je malo manje bilo na jugu samo. A na ovoj drugoj utakmici koja se igrala dan kasnije je po njihovoj, to je rekao im, algebri, napredno je bilo 12000 ljudi. Čisto to ostane zapisati. Ako je. Balša, kako ste? Ja. Igra. Kad si bio posljednji put na znači pre ovog utakmice? Da li se sećaš? Puf, jevo te. Nisam. Pa nešto ono tamo, kraj one sumorne sezone. Znači pauza. Mislim da sam, još sam ja, više godinu i kusur, još sam ja vrlo neredovan bio i iz razno raznih razloga i one sezone kad smo bili četvrti. Tako da mislim da sam posle one istorijske utakmice od 0-4 protiv Satelita bio još jednom ili dva puta u toj polusezoni. A to je čini mi se bio ono početak one 23. Znači, pauza. Da. Fino je, što kažu, čudno opet zapad. Ja odstano ja. Odstane do stana ja. Ali molo, mislim, većina je gledala i teren, ne znam šta bi, najupečatljiviji moment kad je PTT na onoj pauzi za vrućinu krenuo da vrišti i da I najjači moment mi je bio kad je Natko primio loptu i kad nije šutno iz prve, bio sam u fozonu, brate, da li je realno, i onda ne znam ono kako je ovaj Saldanja koji je onako vrlo kvalitetno časćavao prisustvom 90 plus minuta i ga je čušno i užasni smo bili, ali eto, uvek teško gostovanje protiv Napretka. Dobro, ti se sad malo zaprkavaš, ali ne samo da je teško gostovanje, nego i protiv Napretka na JNA kao domaćini imamo katastrofalan učinak. Ja sam pogledao poslednjih 10 utakmica, imamo kao formaciju 4-4-2. Znači mi imamo ispod prosječnu... Za razliku od sad. Molim? Za razliku od sad. 4-4-2, da. Da, izvini, moram da dam još jedan utisak, a to je za Hit koji je izgledao kao bilo ko od nas na terminu posle dobrog pijanstva. Znači ono... Da budemo fair prema njemu, rekli su da je povređen i da neće igrati. Kako god, ali ne znam, ali ono je mi apsolutno nerealno da je čovjek onako izgledao. Kako ti se čine Novajlije? Igrali su Mujakić na levom štoperu, ovaj mali Đurđević iz... Pa znaš kako, prvo poluvreme... Prvo poluvreme bonusi su bili vrlo kritični, i jedan i drugi. U drugom poluvremenu ovaj mali iz Vojvodine, je li tako? On je još... Iz Voždovca. Kraljevo. On je još popravio se, a bonus broj 2 ili bonus broj 1, kako god, je bio onako prilično... Ono, nastavno. Šta bih rekao, ali apsolutno odavno nismo, mislim odavno, nije ni toliko odavno, ali jezivo smo izgledali, baš jezivo, pojačanja, okej, ovaj zadnji vezni, još ih nisam ljudski ni naučio kako se ko zove, ali on je vrlo korektan, šta smo rekli još koji je bio? Isto, okej, ali realno oni osim neke možda dve, tri akcije
i one jedne odbrane Jovanovića nisu nešto mnogo ni bili zainteresovani da napadnu. Na našu sreću. Svi pravi test večeras, pošto ovo je ekipa koja će da... To će biti test za sve, brate. Da vidimo gde su. Svega za tvoje živce, vidim da si... Jes. Da si uvotio zalim. Ne zabudu. Ba ne, neću ovaj... čisto kažem, ovaj iz higijenskih razloga neću komentarisati trenera do kraja sezone, ne ozbiljno, zato što ćemo se poubijati protija. Ovaj... Šta sam imao, šta sam imao njemu, ja sam rekao u davnim onim prvoj i drugoj garnituri, brate, a sada treća, a ovaj, ali sada je razlog zaista ono, očigledno da, da je čovjek koji je protiv nas, koji je protiv smene u Partizanu i, i boljitka u tom smislu, tako da ovaj, ali opet, ajde, deo je Partizana, ne mogu da, da navijam ovaj, protiv, ali jedino koga podržava je ekipa, sve ostalo me ne zanima u Partizanu. Od Brkene rampi pa do kafe kuverice. Ne. Eto, Vili, minimalistički, Milenko, tvoje utisci? Iskreno nisam gledao, nisam gledao napredak. Pa, nisam. Ni highlights? Bio sam, pa dobro, highlights jesam, ali ovo je ozbiljan podcast, ne komentarišemo. Ovaj, a gde si bio? Na highlightsima. Bio sam na jednom jezeru u zapadnoj Srbiji. E, da nisu Plitvička. Ja sam očekivao da će Trobi da dođe ovde da, i da... A pa on bira, svoje, on bira emisije, brate. Svoje utiske, tako da nemojte kriviti mene, krivite, krivite Trobija. Pucajte od njega. Tako da ja mogu da se uključim sa projekcijama i prognozama za Kijev. Ili Lublin. Okej, okay, hoće neko od Patreona, odnosno naših dragih prijatelja gostiju da kaže neku... Žele je samo na Zahirovo... Ajde, priđi, priđi. Zahirovo će biti Andrej. Na redara, nema, mislim, to je, ne znam da će biti. Priđi, molim te, mikrofon. I saopšti auditorijom, neka se koliko. Andrej, izvolite. Da, ovaj... Pali ti grb. Da, evo ga, ovaj, isprav se malo. Pa ne, ovaj, bila je bila jedna zanimljiva situacija ovaj, koja slikava tu prvu, prvu utakmicu dosta dobro. Ovaj, Zahir je zabavan u desnom preko i tipa pogodio redara, ne znam, ono, 12 metara iza koje otprilike ni, ni gleda utakmicu, jer što bi gledao, bre. Tako da, ovaj, otprilike ko Milenko, ovo što kaže, nisam, nisam gledao, gledao sam hajlice, tako i redar isto, došao malo da ispuni ono, kvotu za sandvič i to je top, tako da, ovaj, mislim da je to... Da uzme crvenu. Dosta, ovaj, dosta dobra, ono, suma sumarom te utakmice, nažalost. Tako, da. U suštini, najbitnije je da smo uzeli ta tri boda, kakvi su da su naši su. Su kilovi, naši su. I tri su. Još samo 95. U gostima, da. Inače, ovaj, ja hoću da izvojim dve situacije koje su uticale na, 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 na taj ishod. I na, na to smo uzeli tri boda. Prvo je onaj neoprezan pogibelj, ne znam kako bi ga nazvao start, idiotski start, ono, Toševskog, na, na malom Urđeviću. I potpuno korektno, mislim, ispravno mu je Elvis dao crveni. Da, i to je bila diskusija, da li je... O, ne, otvorena mislim, otvorena diskusija, noga, da. Otvorena noga, u let, mislim, nema šta, to je crveni kamer. Smešno. Da ga je uvatio, pričali bi sada o Đurđeviću kao bivšem bonusu, pošto bukval. Ne imamo se oporavio godinu i po dana od ovoma potpunice. Zaigrao bi na poziciji Lakčevića. Da. Na svu sreću to nije slučaj. Uglavnom, to je njima malo poremetilo koncepciju. Plavi Stevanović, koga mnogi nisu prepoznali jer je promenio frizuru. Više nije plavi. Više nije plavi, nego je sivi. Pa, sprema se za Saldanju da ga znaš. Sadom, brate. Da, blanš. On je napravio tu neku koncepciju koja je radila i držala vodu do 70 minuta i posle tog crvenog je za njih sve otišlo do đavola. Tu smo imali nekoliko pokušaja, taj... Sada kažeš gazda, dobra klima ovde, a? Pogledaj njega, pogledaj mene, brate, ono... Mate. Sreće, dobio sam majicu, pa mogu da se presvučem. Da, da reši stvari, klima radi, kako je. Još jedna stvar koja isto nije... Izvini, da. I pas malog Stipanovića koji je ušao kao rezerva, koji je prethodio golu, to je naj... A to si hteo, a? To je najfutbalski potez na utakmici. Da, da. Pored Arijaginog, tako je, evo. Aleksa me podsjeća, znači cijela takcija je zapravo vrlo fudbalska, mali vidi slobodnog Saldanju, šalje loptu, ovaj preskače,
si 65. Evo, ovi razgovaraju, ne o traktorima, nego polovni automobili. Nisi je, polovni automobili. Hvali se slušalcima da si uzao kompresor, brad. Dao sam ga Vili. 200 litar. Ja sam da kažem samo još jednu stvar koja je bila pre utakmice. Saldan je bio posetio malom Viktoru. I to je onako, s obzirom na marketingu FK Partizan, ispala onako lepo, lepa scena, bare meni. Ono, dao je gol, odlučio utakmicu, tako da ono, častio prisustvom. Bukvalno. Znači, baš ono, meni je nekako ostalo upečatljivo, to iako nisam nešto, ono, nemam pojma ni ja baš, ne padam previše na te stvari, ali mislim da je onako baš iskrena, dobra priča i s jedne strane, kad on zapravo bude otišao, onda će nam biti verovatno jasno, u stvari, ono, koliko je Saldanja u stvari bio i gotivac, a i ono, istovremeni nosilac, tako da teško ćemo to zmeniti. Ovo je interesantan uvod u ovaj drugi, poslednji deo ti nastavi, razgovora pre utakmice, postavimo još 9 minuta. Evo, predamo kako dalje. Kako ćemo mi nesrećni da igramo bez najboljeg strelca, koji je već najavljeno da će da ide do kraja ove meseca? Očekivanja? Samo da ne bude katastrofa, ne očekuje pobedu, nažalost, ni pod razno. Ako možemo, brate, neki u setru da parkiramo, da ne bude Nolceland, bit ću srećan, ako ne, jebi ga. Te šta nam Bog da. Prilično sam ubilačka formacija sa Natanom Demedinom kao desnim bekom. On je igrao protiv UBA kupu i igrao je poluvreme protiv Dinama iz Moskva. To je to prilike. Skidaj se. S obzirom da si rekao da oni svi trče na protivničku polovinu, da si skautirao, samo ću reći, Severina će da ih ubije. Da, ali Severina se ne vraća na svoju polovinu. Pa dobro, pa zato se oni idu na našu, tako da, tururu, tururu. Tako da, šani se, mora malo, ajde, optimizam, šta znam. Opet ti jebati. Pa dobro, mora malo. Ne popravljivi. Nije, ajde, realizam. Izvini, čekaj, ajde, realizam. Voli ga vodom. U Vilijevom stilu još 17 pobjeda i osvojili smo evropski trofej u fudbalu. Možda. Ne vidi mesto za optimizam, osim one jedne čudesne sposobnosti fudbalskog kluba Partizan da iz naizgled bezizlazne situacije desi se neko čudo. I Vazura oživi. Znaš, to je... To pričaš 66. ono kad je bilo, brate. Ne, brate, kad smo u Spartu, a? Pričamo o Malati, pričamo o, nemam pojma, ono... Sočiju. Sočiju, pričamo o ovom, koga smo ono još... Dobro, aj, prošle godine smo ispali od... Ali malo danas izbace i ovi Azerbiđanci. Ali, za malo Norsela da stignu. Ne, tako da... pričamo o golovima u 119. minutu i tako dalje. Znači, to je, mislim, dobra stvar. To bi bila dobra stvar da je to jedna polazna tačka, a kod nas je to samo... Ali evo, ja bih samo da pozdravimo trenera Dinama iz Kijeva. Kažem, frajeru, to što ukrajnišeš po Poljskoj umjesto da uzmeš, brate, pušku i da odeš na front, kao Vladan Lukić, ti kao nećeš tamo se pozdraviš, ti si bre kurac, pederčino jedno je. Ma bole, nije mi ništa razumljivo, nek jede govna je. Kako njih postoji taj naboj, ljudi su 2,5 godine u ratu, mislim. Što ne ide na front, bre, što mi se kurči tamo je? Ali, bez veze, mislim, cijela stvar dobila je utakmica, dimenziju jednu koja je... Nek nam plati pripreme, pa nećemo igramo tamo, je. Ja se više plašim toga, da to sam ne izazove večeras neke glupe situacije na tribinama i na terenu. Ma boli me, pa neki kazda koji ih jebe. Pa ne, kada će nas ono... Pa s čime nas zakazda prazara stadion? Jel, utakmica! Mogu ja samo da dodam još jednu stvar. Posle te utakmice treba da se igraju. Da se nadovežem na onaj optimizam. Ovih zadnjih par sezona, kad god smo bili, kad smo očekivali da smo zreli za neko nakantavanje, uglavnom tako nije bilo. Ajde, meni je to ono neka nada. A realno nismo očekivali da će Danci baš onako da nas nakantaju, pa su nas usrali u život. Ajde, vidjet ćemo. Ne znam, ja sam gledao malo, bio sam dokom preko vikenda, pa sam malo gledao njihove pripreme utakmice. Pazi, 6 ili 7 igrača koji su bili na Euru i još nekih 5 na širem spisku. Istrošeni, znači. Pa nisu istrošeni, ljudi igraju kao mašina, znaš. Ima taj Šaparenko, koji je Šutović, koji je protiv nas 2017. On je sad glavni igrač. I Jarmolenko, kapitan reputacije njihove.
ovaj, stvarno... Pa i Đorđe Jovanović i kod nas to igrao protiv njih. Zegović. Zegović igrao napravio... Ne, ne. Bio je u timu, ali možda nije zaigrao, ali... Tako da, ovaj, mislim, igrački nemamo puno šansi, ali... Ajde. Nadajmo se... Nadajmo se samo da odigraju hrabro, brate. Da, to. Jel one... Petarde, šestarde, brate, mi ne pada na pamet da gledam. Da, i bez veze mi je da što se sad pomera fokus sa terena i sa futbola, kako je takva situacija, mi upadnemo u neku klopku i završi se loše. Samo da potvrdim ovo što je Vili rekao, Đole Ivanović je zamenio Ožegovića u 79. minutu u Beogradu. Excuse me, eh? Inače, za utakmicu na kojoj smo podijeli 2-0. Kao što kaže Zgrodašin, 2 do poluvremena i primiš 3. Da ti doma goj vida, brat. Evo, završava se. Žitko sam u dres pička, ako sluša, samo mu kaže da je peder, nije mi dao. Da, slušam sigurno doma goj vida, pozdravljamo ga. Što ne bi, evo. Evo, završava se Denik 2, gasimo snimanje i da vidimo gde smo. Što su ti papuče, ba si re? Ciro kraj, mogli smo da čujemo ovde razne pametne komentare, nije uvek lako, a nije ni lepo, bolje 6-2 nego 4-0, šta je još bilo mudrosti? Neće dobiti... Ovo je... Neće dobiti litijum, da. Evo Milenko, demonstrativno odbija da učestvuje u ostatku emisije. Ajde, 10 minuta sad... Ajde Milenko, ne zajebaj. A, pedi. Ako ne znate, Pedi igrao u futbolu, pa se dobro... Pa nije baš polo, brat, igrao je sa Babovićem, tako da... Ko je igrao s Babovićem, ko se očešao od tog maestra, brate... O njegovu nepostojiću, desnu nogu. Evo, ove, ne, čekaj, sam ja ovako. Ja moram da primetim da jedan ja nemam traktor majicu od ljudi za mikrofon. U duhu Ljubiše Tubakovića, koji je primao petice, ipak smo sad njegovi naslednici su bolji, pa primamo šestice, već je ovo počela sad da bude tradicija. Ali dali smo dva. A da, ovde smo dali dva. Bez kornera. Bez kornera, što je, ja bih volao neko da proveri da li postoji klub na svetu, u Evropi, da je dao dva gola, a da nije imao korner i da nije prešao dva put pola. Koji je primio u dve utakmice u Evropi zadnje godine. Tuce. 11. Kako 11? 12, brate. 12. Pa nocijelan, brate, da. 6-6. A ide i revanš. Da. Tako da, okej ovo. Zbog ova dva. Ne, nije okej, ali... Ne kaže zbog ova dva, inače... Ali potpuno očekivan. Pa dobro, to smo i otprilike negde izdali, ali... Mene je Stanović naradio ovom samubilačkom taktikom sa jednim zadnjim veznim. Mene je iznenadio što se vratio. ali čini se da ti sa ekipom koja je do ove meri, mislim u ovoj meri, direktna, konkretna, fizički dominantna odnosu na tebe, da pošalješ Zahida kao zadnjeg veznog i kao podršku. I kuca Demedinu na beka. Mislim, šta je dobro? Kažem, možda analiziramo sad igrača po igraču, ali pojete da su oni na svakoj poziciji jači od nas. Dva puta i, znaš, ovdje se izgubio praktično od ukrajinske reprezentacije. Ne. Ma te bre, daleko je ovo da... Absolutno se ne slažem. Tačno. Ne slažem se da si izgubio od ukrajinske reprezentacije, ali da si izgubio od ekipe kojom bi se, recimo,
Ekipa u hajpu prošle godine borila lagano. Ovo je nesprema, ovo je čista materiza, čista materiza. Ovo je jedna sramota da stavljaš jednog čovjeka koji je imao grebotinu oka od psa na desnog beka nakon godinu dana. Istina. Ovo je stvarno da ti izlaziš protiv Napretka iz Kruševca sa dva zadnja vezna, da sad ovdje izlaziš protiv šampiona Ukrajine sa jednim zadnjim veznim. I jednim špicom, i dalje. Sa četiri ofanzivna igrača, ne bi... Sa tim delom priču se slažem, ali... Da ti stavljaš jednog Medinu koji je apsolutno nikad... Vidjeli smo ga, ja ga nisam gledao, ti si mi rekao da je igrao protiv Vuba prošle godine u kupu, kad smo jedva smo si išli protiv njih. Ili zubu. Ovo je sramota. Ovo je veća sramota nego ono što nam se desilo u Danskoj prošle godine. Ako je ona bila Danska uopšte. Da li bila Norveška, Finska. Danska, ili... Mislim, ovo je baš sramota. Ovo je... Mislim, da ti primiš tri gola pred kraj poluvremena. To je čista materiza. Ne. Sva tri gola primaš tako što ljudi šetaju, što vi pretrčavaju po 50 metara. To je čista materiza. I zato sam htio da kažem sad trenutno nešto umjesto našeg druga Milenka koji se dopisuje sa svojim ženama. Sekula. Ne, stvarno, ovo je stvarno, mislim, čovjek pre svega... Ma ljudi... Ja stvarno mislim da voli Partizan. Ja stvarno mislim da Stanović voli Partizan. Ko je pričao o tome? Ti nisi potpisao ovo nešto što su mnogo manji od tebe potpisali. Mnogo manji u našim očima. Jebi ga. To je to. Moram je, što ti kažem? Ajde, optimizam. Kod ovo optimizam moram da mantram. Ja sam rekao 100 puta, kad ne bude bilo optimizma, neću više ni da gledam. Daj, brate, broj od dilare. Sti lud, brate, kakav optimizam, brate, pa gledamo, mučimo se od malih rogu, je. Pa dobro, ali... Al se ložim da će uvijek nešto da bude i ponekad nešto i bude. To nije optimizam, to je... Pa dobro. Pa, svi su izgledi, bit će Lugano, ali... Ali slažem se ovdje sa Peđom da... Ova ekipa ima snage, ovdje bi bilo, pa, dva razlike, ne bi bilo četiri. Tako da, šta znam, jebem li ga. Mislim... Ali, za dve, tri nedelje, ni ovaj koji se dva puta upisao za nas, sve rohno neće biti, šta ćemo onda raditi. Nju što ima Đole Jovanović, šta, i vraćamo se na realan nivo, svi će da budu u jednoj liniji, ovako imamo jedno koji odskače i koji će nam kurac, realno. Zašto? Mislim, dobro. Pa mislim ono, okej. Ali s čao sam ovo pričali pre nego što je sve ovo krenuo. Znači, suština ti je, mi smo prošle godine ispali iz Europe relativno rano. Ne relativno, nego baš rano u sezoni kupanja. I zbog toga si imao neki keč sa sezonom. Mi nemamo ekipu da igramo Evropa, naša liga, da se stvarno svi kidaju protiv nas, da nemamo ni jednu laku utakmicu. Na sve to, ti znaš šta imaš i ti ideš na pripremu u neku Rusiju. Igraš neke prijateljske, ono, gdje ulaze Krasić i Tošić i daju ti golove. Mislim, ovo je stvarno jedan cirkus i meni je jako žao što ovaj čovjek koga sam ja obožavao u prvom mandatu i ovo sebi dopustio. Ali evo ja ću sad da ti kažem. Kad sam ja pričao. Čekaj, evo, ja sam u prvom mandatu obožavao, u drugom branio, a sad ću da kažem da apsolutno zaslužuje sve ovo, koji se kurac i vraća. Mislim, kad već obočemo na to. Ne, neću pričati o njemu. Mogu kažem prvo da je ovaj Antić bio kriminalan. Već sad malo porazgovaramo o tome. Kriminalan. Najgori igrač na terenu, po meni ubedljivo. Ne. Nije Saldanja je. Koliko je mogu. Pa i Saldan je bio kriminalan. Kalu. Ali ovaj... U pravu si, ovo je apsolutno nepoštovanje
nekog renomea. Ma ko, koji taj Partizan, ma ja brinem o renomeu i dekracija 3000. Apsolutno nepoštovanje ovo što se dešava. I prelazni rok i pripreme i koncept i postavka, sve je, sve je apsolutno nepoštovanje. Jedino što ovde je ono utešno što ono niti želim da igramo Ligu šampiona, jer ja to ne bi podnao, te masakre. To bi bilo, brate, ono, Waterloo. Nismo ni očekivali da ćemo ovde nešto da uradimo specijalno. Realno smo za konferenciju. I to je to. Tako i to. Ali opet, brate, šest komada, šest tuce golova. 2024. kada stvarno svi znaju da igraju fudbal. Znaš šta? Osim Partizana. Ti si igrao protiv kluba koga u istoriji nisi nikad pobedio. Nebitno. Protiv velikog kluba. Si izgubio 2-0 u redu. 6-2. Mi smo... To si, brate, nemaš sada mance da vrati. Klubova nas ovako glad pobeđiva. Ovo je stvarno istinski veliki klub. Na stranu sve... A šta je bio Rocelad? Pa nije. Pa, o tome ti pričam. Ti već ulaziš u taj mod, bre, to mene brine. Da je apsolutno sada, da si došao do 4 ili 6, sve jedno. Vili, budi ponosan jer je gospodin Mazura izvolio veliku pobedu. Diplomatsku. Šta je, bio na duty free-u, bret, uzoreš. Tablu slanine, bret. Zario dve Ukrajinke. Brusim. Ma, nek, puši kurac. Ne, Sasa im je sve u licu. Ne, meni je naj... Ne, ti imaš Mazuru su generalnog direktora i ono, možemo da pričamo da vam treba 4 ili 5 igrača u timu. Znači, očekuješ da pobediš Dinamo iz Kijeva. Ne ide to. Realno ne ide. Ne, niko nije očekivao, ali daj, brate, nemoj se blamiramo. Gazo, opet ponavljam. Izlaziš protiv Napretka iz Kruševca. Na Siguricu, sa Klincem, ma nemoj meni da zadnja ve... sa zadnja dva veze. Ja sam ti rekao da je ovo sam izlaziš protiv Važdaja, izlaziš sa Medinom na desnom beku koji je ono ograbao ga Labrador, vrate, prošlog jula i od tad nije igrao futbal. Zajbari su Labradori, znaš? Pa dobro, jeste. Ili Retriever, šta je bilo? I onda igraš sa ovim bez drugog zadnjeg vezna sa Zahidom pozadi. Pripremni period apsolutno nije pokazatelj bilo čega, ali gledali su valjda kad su radili analizu protivnika kako su odradili Brombi 4-0. Ovo je tim koji igra direktno gde 8 igrača završava u protivničkoj trećini terena, gde svi trče gore dole, znači rade sve ono što mi ne umemo da radimo i ne možemo da. Ali suština je to, održao si kosturu ekipe. Uzeo si tim, znači ti si trener koji znaš šta si dočekao. Znaš da ne možeš da igraš direktno. Na tebi je da napraviš nešto. Da kvari tu njihovo ime. Da kvariš to. Propustio je priliku... Da ti je najviši igrač na terenu Sveta Marković. Ma izlaziš šatro da se nadigravaš sa njima. Propustio si priliku da parkiraš setru kao što je propustio Dulje. Znači, ne pričamo da je neki ono, naučeni trener došao i uzeo klub, nego je došao jedan Stanović koji ima iskustvo, i titule, i trofeje, i evropske utakmice za sebe. I ovo je apsolutno njegov poraz. Znači, ovaj poraz smo svi očekivali, ali niko nije očekivao ovako brukanje. Jer ovih 6-2 je lagano moglo da bude 13-0. To smo rekli na početku, samo se plašimo. Ovo je lagano moglo da bude 13-0, jer smo mi dali 2 gola iz jedina 2 šuta na utakmici. Mene je iznenadio to. I bez kordera. To što nije imao drugog zadnjeg veznog od početka i što je Antić krenuo i Demedina umesto Jučevića i koja god sa druge strane. Ajde, vidjet ćemo, mislim, ja i dalje... Šta ćemo vidjeti, brate, moj? Napačen je! Vidjet ćemo stavu kvalifikacije, ja i dalje mislim da je Lugano prava mera. Ja mislim, 6-2 smo imali sa Queen's Parkom, da, bravo, Vuče, uzmi reč. Da, samo što je Ješić, i 50.000 ljudi koji veruju to, a ovde, ja mislim, pa ne, ni pre ove utakmice niko nije verovao da možemo bilo šta da uradimo. Ovde je bila, ono, audicija, i aukcija da li će biti 3-0 ili 5-0, je otprilike... Dobro, što bi rekao
Što bi rekao Vujadin Boškov, bolje je 6-1 nego 6-2 nego 5-0. Šta je problem? Nema Klajverta. Nema Klajverta. Ti iz ovog... A nema ni Save, bre. Nećeš izvući pametan zaključak i dovesti dva igrača koji ti fale da taj Lugano izbaciš i da obedeš jesen u Evropi. A šta pa će nam jesen u Evropi? Brate, nema Lazora za Markicu za prevoz, brate, da... Dakle, da vadi više pare. Klubu... Da se ne udavi potpuno. Pa šta će da sudavi? Udavit će sa Kovučić, kaže da će da sudavi. Plivamo u govnima, da hoće... U trenutku kad ti uvaljuju dva bonusa u Srbiji, ti prodaješ Baždara za 3 miliona eura. Znači, ono je jedinog igrača koji je eventualno mogao da igra Srpsku ligu kao bonus. Kao drugi šnicu, Samdanju ili Đorđe Jovanovića. Ti ga prodaješ za jebena 3 miliona eura. Trebaju pločicu u kupatilo na Manhattanu, Burazeru. Za ložu Ivan Kurtović. Ne, ne, za Manhattan, za... Ne vidi teren ove. Za pločice. Ja bih samo dodao 23 šuta. Čekaj, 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 čekaj. 23 šuta su imali. To je znači na svaka 3,5 minuta su oni imali šut. I ono što je meni veći poraz od 6 golova... je što je kao ono kad igraju osmaci sa trećacima, pa štikla, dodavanje iza leđa, bukvalno je bila sprdnja. Nije ono, dešavalo se ranije, uđe im svaki šut, boriš se, kidaš, pa nas nakantaju, rezultatski. A ovde je bila, ono, sprdnja, svih sprdnja. Mam... najgore od svega, okej, okay, što kažu, kad ja optimista to kažem, ovaj, je što u Beogradu možda bude isto ili gore. No da. To je ovo što ovo nije kraj, nije ono varijanta da smo imali 0-1 u Beogradu pa 6-2 tamo. To, bit će gore. Znači, da. Na praznom stadionu ovi naprijani... na bez ikakvog pritiska. Saldanja se ispisuje. Biće gore. To je fora. Da. Pa dobro... Svi ćemo da umremo jednom, ne? Nihilizam u punom, brate, plavi jahač u vazirinoj loži, brate. Svi ćemo da umremo, samo Vučela neće. Da, da. Ne znam, ovaj, moramo da skinemo upravu, nema drugog. I sve koji imaju veze s njima, apsolutno sve. Moj tip je Brka s rampe prvi, a? Sekula. Evo, dostoji se. Sekula i njegove žene. Sad znam kako se osjećaju navijači, ono... Madrela. Tutelanža i... Sad znam zašto tigar jede svoje mlade. I ne znam, ono, pokušavam da nađem slične primere. Ma nije, nismo mi tutelanža. Evo ti. Ne znam, ovo... Ovaj, možeš da pogledaš ovaj današnje rezultate, ono, kakve sve... Pa ne veri, sudo 4-0. Pa dobro, ono, tipa... RFS, ovaj... Letonija, Litvanija, Farska ostrva, Srbija, Wales, Andora... Što čitaš, Gorane? Pa svi oni koji su izgubili svi što tri razlike u ovom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. Ajde, Bilenko. 2-4. Ide stopama Partizana. I sad ide ona priča koja se dosta često potencira u posljednje vreme, koja je samo delimično tačna po meni, 10% je tačna da su navijači krivi za ovo što se dešava. Ko bre potencira to bre? Pa potencira se ta priča kako eto, krivi su navijači što čekaju pojačanje u košarkaškom klubu više nego utakmicu fudbalskog kluba. Znači, nemojte ljudi da mešamo babe i žabe, znači, slična euforija bi se napravila i u fudbalskom klubu, samo da taj fudbalski klub pokaže jedan delić ambicije, jedan delić, ono, neke zdrave svesti. Pa evo, Lazure u Rusiji, u Ukrajinciju. Znaš na šta mislim? Sarkastično, to, naravno, to nije to, znači... Ne, imaš apsolutno nekompetentnog vepra na videli smo, kućnom mestu u klubu. Videli su, bila su i Leša. Vrlo upečatljive slike na što liči naš stadion.
potegnula se u zadnje vreme ta priča, odnosno tema oko bašte, restorana, stadiona. To sad će neko reći, nećemo sa baštom izbaciti Dinamo Kijev. Nećemo, ali nećemo ni primiti 6 golova. To je samo jedan delić onoga što je naš klub predstavljao, a više ne predstavlja. Znači, ovo je katastrofa, ovo je bruka i sramota. Znači, ovaj nivo dezorganizacije, ovaj nivo... A što je najgore od svega, nije sad da je ostavljen neki utisak da se nisu borili. To je najgore od svega, što smo mi... Što je to postao taj nivo? Mi smo fudbalski dotakli samo dno koji klub veličine Partizana može da dotakne. A izvini, samo ću da dodam malo. A ono što je najžalije od svega, što gledam i ljude ovde okolo, pre 10, 20 ili 30 godina bi ovo bio potop, svi bi se ugasili i ne bi mogli da funkcionišu 7 dana, a ovo je sad, ovo što reče Vili, postalo normalnost. Znači, dobre, pa počinje drugo poluvreme, Milenko Bržvać je tamo njih četvoro, forum o... Pa upravo to, Kevin Brand, nemam pojma, što ujutru ćemo se svi probuditi i najnormalnije otići na posao, na godišnji odmor, šta je već kome na agendi. Zahvalite gospodinu Lazarevu. Pa upravo to, zato kažem, ono, totalno su nas anestezirali. Da se ne gubi fokus, da se ne gubi fokus ko je kriv. Nije kriv ni Bujakić, nije kriv ni Antić, ni Stanojević. Kriv je i Stanojević, ali... Kriv je. Naravno, nije kao onaj ko je glavni krivac. Nije čak kriv, po meni, ni samo Vazura. Ne treba zaboraviti Žarka Zečevića u cijeloj priči i o tome ne treba zaboraviti ni Art Mediju i ono gde je Partizan imao šansu da napravi jedan iskorak veliki, da. Znači, jedini krivni, to sam sad shvatio, je Biša Pilates od Vazure je više kriv, pošto mi 24 godine nemamo tempo da uhvatimo bilo koga drugog. Znači, meni to nije normalno, brad. To je krivica po meni. To je po meni krivica trenera. Znači, trener mora da ima svoj stručni štab, znači ostalog i kondicionog trenera. Ja, ovaj, brate, svi prolaze, sve se menja, brate, patka ostaje, brate, Biša Pilates. Neverovato, gori od Biljana Miljanića, brate. Da imaju para da plate skupljak, platili bi skupljak. Brate bre, dovedi bre Joginu neku bre, tam više će da im da. Ovi pozdravlja sunce, šta radi bre, ovi se bre vuku ko pičke po terenu bre. Pa ja bre, sam sa 48 godina više mi trčao sa diskus hernijom jebe. Šupičku materinu. Taj Miša Pilates je gore zlo od Vazure tijekar. Ja iskreno mislim da je ovde, ovo je poraz, ne poraz, nego ovoliki poraz je krivica Stanovića i nikog više. Znao si gde si došao, znao si šta imaš, ideš u relativno neprijateljski teren nakon svega što se dešavalo, znaš da su nabrijani, znači bukvalno ideš na Kroaciju 97. 7. 7. Pa ovo je najbliže svemu tome, da. Pa, da, ali bukvalno ideš na to i ti izlaziš ono sa ofanzivnom ekipom nakon ona napretka iz Kruševca da si izašao... Da si dobio ni kriv ni dužan. Defanzivno, mislim, razumeš? Izlaziš sa jednim desnim bekom koji verovatno čovek nikad nije igrao desnog beka u svom jebenom životu. Evo Bože. Pritom, da li igrao fudbal? To je uopšte pitanje da li ovaj čovek igrao fudbal ikad. Jer on ode u špic, videli, smejali smo se, ono, on ode u špic, brate, trči kao ono, sudija ga pretrčava. Da, to je. Sudija ga pretrčao tri puta, brate, kad ode... Podsećanje je Jojića. Nije se tako crna, bit će još crnje. Ne, Lugano prava mera, verujem. Ja sam rekao, iz higijenskih razloga reću priču o treneru. Zašto kvariti ovako divno večer? Da, bukvalno, ono... I ti čekaš taj avangardni spektakl i predstavljeni igrač. E, ali to je stvarno tema koja zaslužuje pažnju. Ajde, u dve rečenice. Jebi ga sad u dve rečenice. Pod broj 1. Nije lako raditi u Partizanu. Što smo mogli vidjeti u Hit Tweetu. Da, evo vidiš, ja sam tek danas saznao, ne znam kojim čudom u eri društvenih mreža, ali mislim da je pomoglo dosta što sam 3 dana bio potpuno van interneta. Jesi bio na Betty Ford klinici za odvikavanje?
Bio sam Plitvičkim jezerima. Kako se zove, tako da nisam sve... Hvala Isus i Djeva Marija, a? Nemoj me sada, pričam ozbiljnim stvarima o košarci. Gotovi je futbolski semen. Priziva kandidatku. Šalu na stranu. Nije lako raditi u Partizanu. Šarlah na stranu. To stanu je najbolje zna. Ne, to najbolje zna Željko Bradović. To najbolje zna Željko Bradović i mislim da po nekim njegovim skorašnjim intervjuima valjda je svima jasno da je on svestan gde je i ja se samo nadam da će ljudi ceniti to što je on uprko svemu ostao da ono, iz korena menja tim, da kreće iz početka, što je najteže u svakom, svakom poslu, da ne kažem sportu, u svakom poslu najteže krenuti iz početka. Tako da ljudi, cenite Željkov trud, cenite njegovu energiju, njegovu ljubav prema klubu. Nije lako voditi Partizan iz raznih razloga, mislim da oni najupečatljiviji su svima dobro poznati. Međutim, ima jedna stvar koju ne mogu da shvatim, a to je upravo ovo avangardno predstavljanje 11-orice novih pojačanja. Nije mi jasno zašto u jeku, u današnjem vremenu, u vremenu društvenih mreža, u vremenu histerije, velikim slovima histerije, po mrežama, forumima i tako dalje, zašto se uopšte daje povod ljudima da šire temu, da prave priču tamo gde možda i ne postoji. Dakle, ako je neko potpisao ugovor, on je potpisao ugovor. Znači, ne vidim šta to može da se desi da toliko oduševi ljude za mesec dana. Da, šta meni nije jasno, izvini što te prekidam. Zašto se koji kurac predstavljaju ova tri, ako je toliko avangardno što nisi ostavio sve za gomilu? Pa da kažeš da budeš avangardan od početka do kraja, iskreno. Kažem opet, nemam informacije, nisam želeo ni da se raspitujem ni da zapitkujem. Nema smisla, jedina neka zdrava logika je da je predstavljeni su ta tri, onda se napravio neki zaokret u planovima i pripremama, šta sa ostavima. Zbog Sandra Afrike, brate. Ovo što se desilo sa Carlikom Johnson, to je jednu ruku zanimljivo, ostaće na nivou anegdote, nadam se samo anegdote, a ne i katastrofe. Neće, brate, to je Partizan, brate. Pazi, ako posle, izvini, ako posle MVP naslova u G Ligi, titul najboljeg asistenta na Mundo Basketu, dve godine čekanja ugovora u NBA-u, on dobije ugovor samo na osnovu prijateljske utakmice za reprezentaciju jednog sezona, mi treba da prestanemo da pratimo sport. Ali ne, dobit ćemo 600.000. Ali pazi, ne bilo kakve... A dobit ćemo pare, brate. Nego je čovek ostvario, znači prvi triple čovek double, koji je ostvario triple double protiv američke reprezentacije. I to fizički najinferiorniji, najniži košarkaš koji je igrao. To Bato, je nemoguće. 600.000 u pajđe, ni tluk jeli, ni tluk mirisali. Nemoj neko o menadžeru da priča ovde. Šta je laž, bre? Ma nije, bre, šta ti je? Se kladi, boj. Ne bi trebalo da, mislim... Tretirajmo te anegdote, nema da, reći. Ali, da, daj Bože, da ostane samo na nivou anegdote. Punjavaju. Za 600.000 možemo Jaraba za još dva da dovedemo, bre. Ali je neverovatno, kažem opet, da se takva stvar dešava. Neverovatno je, ali opet... Izvini, Goran ima odličan predlog da stavimo tajmer na community. U četvrtak u ponoć. Do četvrtka u ponoć. A da li je američko, po američkom vremenu? A ujebo, majku, to je još 7 sati. Vremenu. A ne znam sad, jebe. Po američkom vremenu. Midwest, tek. To je još 10 sati. To je nešto što se dešava. Znači, te klauzule imao i Hezonja kada je potpisao ovaj ugovor sa Realom. Tu klauzulu imao Kendrick Nunn sa Panathinaikosom. Znači, mnogi igrači imaju te klauzule. Mnogi Eurocup igrači imaju klauzule za izlazak u Euroligu, mnogi evroligaški igrači imaju klauzule za izlazak u NBA ligu i tako dalje. Znači nije ništa nenormalno, nenormalno je, kao što sam rekao, da čovek ostvari triple-double, jedan jedini u istoriji sveta i košarke protiv američke reprezentacije. Obra efekt! 5 dana pre isteka tog... Čovek igrao japansku, šta, koju ligu? Kinesku. Majku ti jebe.
ali izvini. Isolation game protiv Tatuma i šut preko Adebaya. Znači, pazi, playmaker da uhvati 11 lopti pored, brate, nemoguće, znaš, nemoguće. Ja sam gledao nekoj sudno nek highlightsi kad hvata loptu napadu između Davisa i Tatuma, znači ona je... Šta, brate, pa i brat Strakinja Milošević igrao Final Four, šta sad, brate, e, sve je moguće. Ali s druge strane, ma znam, brate, bre, niži od mene, jebate. Vili je malo pre rekao... A izgleda, brate, kao da ispoj za akumulatora. Milošević je igrao kod Dule. Bracojno. Da, da. Evo, to on je bivši trener Crvene zvezde. Ovaj... Vili je malo pre rekao, vratno smo... Trener Partizana u istoriji. E, nije, najveći, drugi je najveći trener. Reci mu, Milenko, ko je najveći trener Partizana. Čekaj, samo da kažem još jedna potencijalna avangardna situacija. Nemoj više zbogov, kuriti se bogov Andreja. Postoji realna šansa da Partizan uzme koliko 600.000 za igrača koji nije bio ni blizu igranja. To je Vili rekao. Šta? Da smo neki blizu su iskrenili da krenuli da citiraju, odnosno potiču na slučaj neki link. Ma da ovo je, to je bilo dogovoreno, ovo je bilo, ne znam, ovo je bio Maler koji, ne znam. Ne, pogotovo je Maler imajući u vidu da je jako teško naći... Da smo tražili tri godine puta. I među ostalog i konačno izgleda našli jednu kvalitetu. A ko bi ga uzeo iz NBA? Pa ne znam, mislim, objektivno gledano ono što je Gaza rekao, znači on je njima bio na oku godinama, on je za tri godine bio MVP razvojne lige, ali je uspeo da odigra 12 utakmica ukupno u tri godine u NBA ligi. Znači, previše je fizički inferior. Ne može, realno ne može. Znači, to ovo je kao Howard iz Paskonije. Yes. Tako da ne bi trebalo, ali kažem opet, imajući u vidu da je to naš klub, da je to neke nerealne stvari se dešavaju. Ni Likina je recimo imao za malo da bude junak pobedi Francuske, međutim nisu pobedili, nije ispao junak, a hvala Bogu on je i potpisao ugovor. Tako da, elem, kažem opet, nije lako raditi i voditi Partizan i raditi, ali opet malo više takta ljudi, znaš ono, malo više poštovanja prema navijačima. Prema koji su broj ljudi koji ove ne male pare odvajaju. Koji su najveći sponzor. Ja razumem da se da informacija članovima upravnog odbora, jer su oni koji, ti ljudi su oni koji donose novac. Ali novac donosi navijači. 6 miliona u pretprošloj sezoni, 8 miliona po rečima predsjednika Mijajlovića, ne mojim, nego njegovim rečima, 8 miliona od karata, 2 miliona skoro, 1 milion i 700 za novac od poreza, znači to je 15,7, 16 miliona eura za dve godine. Znači malo više transparentnosti, nije lako, imaju i neke Instagram stranice koje podmeću razne vesti, imaju i ti nalozi po Twitteru i tako dalje, ali sve to, znači moraš da se boriš protiv toga. Najbolji lek protiv toga je otvorenost, javnost, transparentnost, znači ti kontrolišiš, ne može niko da ima bolju i precizniju informaciju o tome šta Partizan radi Partizana. Naravno. Ali tu je problem i ovaj mladunac, jeli... Poni. Bravo. Šta bre? Što se meni, bre, ne pojmo o čemu pričate, bre, ja nisam čuo ništa od toga. Ja nemam mreže, brate, ja sam blagosloven, brate. Osim ovog. Ne, to je jurenje za ekskluzivo. Ma ja nemam pojma, kapiram, mislim. Taj reality mozak. Član sam grobarskih grupa Viber, ali, brate, to mene ne interesuje uopšte. Sačekajte ljudi, ako vam Željko Bradović kaže, sačekajte da stvari budu gotove. I kad mi kažu, dolazi čivamo neke, brate, meni to ništa ne znači, brate. Nije znaš, dok ga ne vidim, brate. Ali mnogo znači. Da, Saričić. Čije on je tipu došao i ne, znaš, sad se borite, brate, protiv... Sad se borite protiv neke propagande s Twittera, gde je neka debilčina, neki Belivuk, brate, samozvani, kreće i lupa i... I šta sad je? I taj, naravno, brate, neko... Vi, znaš, ono, ja ću sad da napravim nalog i da kažem, brate, dolazi, vraća se Čubrilu u Partizan, i za tri dana će svi da pričaju kako treba Čubrilo i čekaju da potpiše. Ste vi normalni, evo? Svako ima mišljenje danas i svako može bude pročitan. To ti je 21. vek. Ma to me zabole kura, to nema nikakve veze da ja vodim račun, bitku sa njima. Adio. E, Peđe ima konstruktivan primjer da ne kompanišemo dok breakingsi ne budu realno pojačanja. Da ne radimo breakinge sada. Ovo je sve realno... A to oni sad rade. Ne, Milenko je samo htio da odgovori na realnu situaciju da je klub
odlučio da... Ali klub, javno. Od kad su došli Željko i Savić, ništa ne govore javno. I prva godina je bila do jaja, niko ništa nije znao, wow, tako se radi. Onda su počeli da lupetaju sljedećeg... Vili, ja bih da te zamolim za šta jedino raste u zapadnoj Hercegovini? Posko, kamen i ustače. Jednom takvom želim da kažem da su Peđa Mijatović i Alvaro Morata dva najveća špica u istoriji fudbala. Okej, ovo je pravi trenutak da završimo ovu emisiju. Hvala puno, ništa, hvala na podršci. Čekaj bre, pozdravi bre. Ajde. Pozdravljam Kuba, zovim ti tehniku Kube. Ja pozdravljam Aleksandra Nikovića koji se ostvario i ulozi strelca. Dva puta. Pozdrav za Vilija. Koga, ha? Aleksandra Nikovića. A, ako. Samo ga pozdravim. Imali smo ja i Peđa jednu realnu teoriju zašto je Demedina počeo, ali to ćemo u sljedećoj epizodi. Lenko, pozdravljaš. Moje bivše žene, ne krivite mene. Znali ste vi dobro? Pa ne znam koga pozdravim. Pozdravim Jasana koji je... Pronašao je drugi klub, ali Vazor je dalje tvrdi da je... Ne, pozdravit ću Dante Exuma koga je opet povredio ono govedo debelo guzato iz Reala. I bio mu je upitan nastup na Olimpijskim igrama, ali će igrati. Tako da, veliki pozdrav Dante Exuma. Good evening, ladies and gentlemen. The programs will neither be very interesting nor very good. Vikanje, ovo urlanje. Od dva sluda treba se zostavlja ne ekipa. I kreći grbi sve rarararat. Ova histerija. Zapitajte se kako to utiče na ljude koji to gledaju. Naprimjer na decu. A great deal of experiment has yet to be done. Ciao, brate. Salim ti prijetna dan.